Dobar dan, moje ime je Danica Vučenić, ovo je Kvaka 23. Da li u Srbiji postoji borba protiv korupcije i da li je najtačniji odgovor na to pitanje došao zapravo iz vlade? Najavom da će preispitati rad Saveta za borbu protiv korupcije kako bi se to telo reformisalo. Da li je slučaj ugovora Telekoma i Wireless Medije blokirao rad Saveta za borbu protiv korupcije kao poslednje zvanične instance koje ukazuje na korupciju, posebno sistemsku, i koja je svojim radom u javnosti tokom dve decenije izgradila ogroman kredibilitet? Ovo su neka od pitanja za profesora Miroslava Milićevića, koji je potpredsednik Saveta za borbu protiv korupcije i gost emisije. Samo da stavim masku. Profesore, dobar dan i hvala što ste ovde. Dobar dan. I pre nego što porazgovaramo o ovim temama, da pogledamo prilog Tamare Skroze, u kome Nemanja Nenadić i Milan Ćulibrk iz NIN-a govore o poslednjem izveštaju Saveta o železnici, koji je provocirao ministarku Mihajlović da najavi pokretanje procedure preispitivanja rada Saveta. U poslednjem izveštaju posvećenom restrukturiranju železnica Srbije, Savet za borbu protiv korupcije otkrio je niz nepravilnosti koje upućuju na sveobuhvatnu sistemsku korupciju. Od ogromnih budžetskih dotacija koje su pretvorene u gubitke, preko kredita koji se ne prate kako bi trebalo i o kojima Ministarstvo građevinarstva i Ministarstvo finansija imaju različite podatke, do činjenice da su i u ovom slučaju veliki međudržavni ugovori potpisivani bez tendera. Mi smo imali sporadične slučajeve, recimo onaj naftno-gasni sporazum sa Rusima 2008. godine, koji je zaključen na osnovu međudržavnog sporazuma gde su preskučene procedure koje se odnose na privatizaciju i tome slično. Imali smo neke sporazume sa Azerbejdžancima 2011. Međutim, onda je počelo to masovno da se koristi posle 2012. sa Emiratima, oko Beograda na vodi, privatizacije poljoprivrednog zemljišta i neki drugi projekata, Air Srbija. Ugovor o rekonstrukciji železnice takođe je direktan međudržavni ugovor gde smo mi još za vreme Borisa Tadića potpisali taj ugovor. Mislim da je u to vreme Medvedev bio predsednik Rusije na nekih milijardu dolara koji je bio deo predviđen za rekonstrukciju Beograd-Bar. Evo, prošlo je decenija i kusur. Šta je od toga urađeno? Mi pojma nemamo. Koliko je para potrošeno? Mi pojma nemamo. Praktično smo došli u situaciju gde nemamo ni jedan gotovo infrastrukturni projekat koji se realizuje na osnovu nekog otvorenog nadmetanja gde su mogli svi da se jave i gde bismo došli kroz tu konkurenciju do najbolje cene. Ili su međudržavni sporazumi u pitanju, što je naročito reč, što se naročito primenjuje sa Kinom, ili su neke vrste nadmetanja sa unapred određenim dobitnikom, kao što je bio slučaj recimo sa Moravskim koridorom, gde su uslovi napisani tako da ih praktično ispunjava jedna firma. Umesto da odgovori na navode Saveta za borbu protiv korupcije, Ministarstvo građevinarstva na čelu sa Zoranom Mihajlović najavilo je da će pokrenuti proceduru za preispitivanje rada Saveta unazad nekoliko godina da bi se, kako je poručeno, ovo telo reformisalo. Čak i da ništa od toga što je Savet napisao u svom izveštaju nije tačno, nije način da se preti gašenjem, nego treba sesti, pa razgovarati, argumentima, podneti račune, pa pokazati ne, ovo nije koštalo 100 miliona, to je koštalo 60 miliona, sve je u redu, sve je transparentno, možemo da opravdamo svaki dinar, a ovako, kad vi paušalno kažete da Savet ničemu ne služi i da mu je možda bilo bolje da se ugasi, onda je to jasna poruka svima nama, ne Savetu, nego svima nama. U reakciji ministarke imamo praktično osporavanje na neki način odabira teme ili načina kako je tema razmatrana, kriterijume i tako dalje. I o tome svemu se može pričati, ali posle. Ajde prvo da vidimo šta je sa ovim izveštajem i sa svakim izveštajem koje je Savet do sada objavio, da vlada kaže svoju reč. Ako nije tačno, šta nije tačno? Ako je tačno, šta je vlada uradila da reši problem? Umeđu vremenu, Aleksandar Vučić najavio je da će borba protiv korupcije biti prioritet nove vlade i da pravdi neće izbeći ni krupne zverke koje su se ovajdile, zahvaljujući članstvu u vladajućoj stranci. Mi smo slušali prvo godinama korumpirana je beogradska vlast, pa se promeni Beograd. Korumpirana pokrajinska vlast, pa se promeni. I onda promenjene su sve lokalne vlasti u Srbiji. Koga sad kriviti? Znači, ne mogu da se krive nikakvi drugi neki
političari, da su oni generatori korupcije, morao bi to da bude neko iz vlasti, ali evo sad se traži meta u pravosuđu. Znači da, kao da pravosuđe nije procesuiralo, jel, što se kaže, one koji su krivi za korupciju i da je to u stvari glavni problem. Oni su došli na vlast obećavajući žestoku borbu protiv korupcije. 8 godina posle toga obećavaju žestoku borbu protiv korupcije. Ja se plašim, ako ostanu još 8 godina na vlast, da će tek tada obećati jako žestoku borbu protiv korupcije. Naravno da su srpski sudovi neefikasni, ali to nije sasvim sigurno glavni problem korupcije u Srbiji. Glavni problem je to što ključni predmeti nikada i ne dođu do suda. Ne dođu zato što ih policija ne prijavi, što ih ne prijave drugi organi ili što tužilaštvo ne pokreće krivične postupke, ne ispituje dokaze koji su veoma često i javno dostupni i u medijima. Dok se ne promeni sistem, nećemo uspeti ni da zaživi borba protiv korupcije. Dakle, mi jesmo promenili vlast od 5. oktobra nekoliko puta, ali sam sistem se skoro uopšte nije promenio. Promenili su se samo ljudi koji su manje više nastavljaju da rade ono što se već radilo pre toga. Ovi sada čini mi se samo da su neke mehanizme dodatno specijalizovali i dodatno poboljšali za sebe. Tako da nisam optimista, nažalost. Kvaka 23, profesor Miroslav Milićević, potpredsednik Saveta za borbu protiv korupcije, je gost emisije. Profesore, evo, čuli smo Ćulibrka i Nemanju iz Transparentnosti Srbije, ali znamo i kako je reagovala ministarka Mihajlović posle ovog izveštaja o železnici, jer u njemu je bilo reči u prilogu. Pa možda da počnemo odatle. Da li je ta njena najava početak kraja rada Saveta? Ta najava, treba reformisati savet i preispitati njegov rad. Pa prvo da kažem da mi je posebno zadovoljstvo što gostujem u emisiji kod nekoga ko je dobio nagradu Verice Barać za lični doprinos borbi protiv korupcije i drago mi je da i dalje sarađujemo. Pitanje je šta znači to njeno pismo gospođe ministarke. A kako ste ga vi razumeli? Pa kako da vam kažem, radeći u savetu tolike godine mi smo nekako navikli na to, sve su nam govorili, zvali su nas babama na rikačama i da kvarimo odnose sa raznim zemljama. Ali ono što je suština koju treba shvatiti od 2001. godine kad je savet oformljen, on nikada nije bio u dobrim odnosima niti sa jednom vladom, iako su njegove kancelarije u zgradi vlade. Što je dobro za savet, ali loše za vladu. Pokojni premijer nam je rekao jednostavno, kaže, što vas više mrzimo, to je znak da bolje radite. Ne možete očekivati da neko se raduje kada pišete neke stvari koje se odnose na stvari koje se događaju u tom ministarstvu ili negdje, ali ja želim da kažem da savjet nema nikakve političke afilijacije. Mi nismo ni za koga, ni protiv koga, jer mi smatramo da je korupcija jedan individualni čin, da iza korupcije najveći uvek koji neko ko je zamislio, ko je sprovodi i na taj način i oni najniži koji sprovode su tu. A profesore, samo tu kad kažete korupcija individualan čin, da li se može reći da je danas u Srbiji korupcija sistemska i da zapravo, kada kažete individualan čin, da su zapravo funkcioneri umešani u velikom broju, o čemu je Elisaveta Vasilić, vaša koleginica, nedavno govorila, u nju, što implicira njihovu odgovornost? Pa vidite, definicija sistemske korupcije je nešto malo složenija. Ona podrazumeva da je sistem takav uređen, a naravno sistem uređuju ljudi koji imaju posebna javna ovlašćenja, takav da su moguće radnje koje su koruptivne, ali tu radnju neko mora da zamisli. I tu radnju neko mora da isprojektuje da bi neko mogao da je sprovede. Tu ćemo možda razgovarati ako hoćete, ima tu mnogo činilaca koji tome doprinose, ali u krajnjoj liniji svaki koji radi korupciju, takvu vrstu korupciju, isto tako treba da zna da se bavi korupcijom. Ali u kojoj meri u Srbiji, i vi sami ste rekli u jednom intervju, odnosi sa svim vladama su bili, nisu bili dobri, zategnuti. Ali rekli ste zapravo da su posebno zategnuti sa ovom vladom. Pa da vam kažem u čemu je cela stvar. Zašto mi imamo problema u odnosima sa vladama? Pa mi kada napišemo izveštaj, mi ga pošaljemo vladi, mi ga ne objavljujemo 7 do 10 dana, mi čekamo poziv da nas neko pozove
da o tome razgovaramo, da nam ukaže ako nešto nismo uradili kako treba, da korigujemo neke podatke, možda ima dopunskih podataka. Uh-huh. Ali ako vas neko ne pozove, a posle toga se ljuti na vas, to je druga stvar. Međutim, ono što bih ja hteo da možda kažem ovde o čemu se nedovoljno govori, kažite. Postoji jedan način ponašanja prema kritici koji postaje prosto neverovatan u ovoj zemlji. A to znači, onog momenta kad neko izrekne kritiku, vi napadate ličnost koja to govori. Vi napadate instituciju koja to govori. Kada ste u nekom javnom diskursu ili kad ste u nekoj emisiji, onda je sistem da ne date nekom da dođe do reči, da podignete ton, da krećete, da vređate. Nije to nova stvar. Ali danas, recimo mi, ako bismo pravili konferencije za štampu kao što smo nekada pravili, bismo videli iz iskustva da se javljaju novinarska pitanja jedna za drugim koje nemaju nikakve veze sa temama o kojim govorimo. Ali vi, ono čemu vi sada ovde govorimo, a to je taj vaš izveštaj o železnici, jeste, koji je veoma kritičan. Ja imam negde ovde zaključke gde vi u prvoj rečenici kažete sva javna preduzeća u Srbiji su najveći pokretači korupcije, raspolažu javnom imovinom i ono što već znamo. Onda govorite tačno taksativno u čemu je problem sa tim kreditima železnice. Cifre se ne slažu. Ministarstvo ne radi svoju zakonsku obavezu, ne kontroliše trošenje novca. Železnice su restrukturirane da bi se smanjili troškovi i otpušteni radnici, a ispalo je da su se troškovi uvećali, da su oni... Znači, da, vi kada govorite sad sa stanovišta kritike, vi se ne bavite ovde kritikom u savetu. Bavite se činjenicama, a onda dobijate mi ćemo reformisati savet. Da. Dakle, ovde nije reč o kritici. Ja bih hteo nešto da kažem. Nego ne ispunjavanju zakonskih obaveza vlasti. Ali da bi se razumele železnice, to je problem koji traje preko 30 godina. I problem sa železnicama što su se svi ponašali kao da to nije njihova briga. Sva javna preduzeća imaju probleme u poslovanju, u gubicima su, ali isto tako istina da su direktori svih raznih preduzeća, većine njih, u VD stanju. Međutim, šta je problem konkretno ovde? Vi ste dobro rekli. 2015. godine izvršila je korporativno restrukturiranje železnice. Železnica je podeljena na svoja tri dela. Infrastruktura, da spadaju pruge i da spadaju prelazi. Zatim imate drugi deo koji se odnosi na kargo, na prenos terete. Imate treći, to je Srbija voz. I oni zajedno su predmet restrukturiranja. U restrukturiranju prva stvar je, kao što su rekli, bila da se smanji broj zaposlenih. Smanjenjem broja zaposlenih došli smo u situaciju, na primjer, da se radi outsourcing nekih delatnosti administrativnih, koji su izgleda povećali privatne troškove. Privatne firme povećale jeste troškove. Ali imate jedan drugi problem tu o kojima se ne govori. Pošto imate pet organizacije koje se bave prevozom, veliki broj stručnih kadrova je otišao iz železnice da bi radio u tim firmama. Spominje se stalno krediti, finansiranje, sve to. Vidite u čemu se radi. Savet je jednostavno tražio podatke od Ministarstva građevine, Ministarstva financija i od infrastrukture železnice. I mi smo dobili neke podatke, neke smo čekali 4 meseci, zatim neke smo uzeli. Savet uvek radi samo sa zvaničnim podacima. Pa, ali upravo sada se vratimo na tu kritiku. Da. Zato kažem, ta kritika i ta pretnja da će vas reformisati ili preispitati je došla posle objavljivanja izveštaja u kome se vi ne bavite političkom kritikom, nego činjenicama u kojima konstatuje savet da neko nije poštovao zakon i norme i procedure. Je li tako? Suštine, pa sad to govori o odnosu prema borbi protiv korupcije, zar ne? Govorit ćemo o tom odnosu prema borbi protiv korupcije. Samo da vam ovde kažem ono što je jako bitno. Mi smo izvršili neke naše proračune. Ja mogu neke stvari da vam kažem što su, recimo, interesantne. Mi u Srbiji imamo, doći ću na to što ne, samo nemamo vremena mnogo, pa zato... Imamo 800 brzalo km pruge koje su nerentabilne, 400 koje 25 godina ništa nije prešlo preko njih. Ali suština je da ministarstvo nama stavlja primedbu da smo gledali cifre koje se odnose na stepen investicija, to su krediti i to su subvencije države i na procenat završenih radova. Ako bismo ih nekako sumirali, potrošeno je otprilike negde 44% svih para, a urađeno je mnogo manje nego što smo očekivali i kada se o tome govori, stalno nam kažu da je to problem različite metodologije sagledavanja podataka. Kada vi sagledavate podatke raznim metodologijama, uvek razlikujete sa ulaznim i izlaznim podacima koji bi trebali da se slažu. I sad kada se vratimo na ovo na čemu ja insistiram, da li mislite
da je ta najava restrukturiranja, reformisanja pod navodnicima saveta i prispitivanja rada ozbiljna, ozbiljnija od prethodnih? Mi mislimo da je ozbiljna, ali nije prva. Mislimo da se nekoliko tih pokušaj već dogodilo unazad 2-3 godine, čak kada smo imali oni šestomesečni kontrolni sastanak sa predstavnicima Evropske unije, par puta se pokušalo ići sa time da izveštaji saveta nisu adekvatni, nisu dovoljno kvalitetni, što apsolutno nije prihvaćeno od Evropske komisije. Naravno da shvatamo ozbiljno, mi se trudimo da shvatamo sve što se događa ozbiljno. A profesore, da li je od 2017. i to faktički nametanje savetu dva člana koje savet nije predlagao, niti koliko sam razumela želeo, zapravo da je to pokušaj otupljivanja oštrice rada saveta i da je to počelo tu? Savet je osnivanjem izborio svoju nezavisnost, jer je vladino telo time što savet predlaže nove članove, a vlada ih imenuje. Ali nikad se ne dogodilo da vlada imenuje bez predloga, jer time se direktno deluje na nezavisnost saveta. Pa onda to govori suština o odnosu ove vlade prema savetu. Da. Ali, ako se to nikad nije dogodilo. Ali da vam kažem, i prethodne vlade par godina nam nisu dali nove članove. Jednostavno, kad smo tražili da popunimo broj od 5 ili 6 članova, jer nažalost neki su preminuli, neki su napustili savet, nijedna vlada unazad više od 10 godina nije bila spremna da nam da nove članove. A profesore, da li ta dva člana sada koče rad saveta, na primjer? Ono što se zna, što ja koliko znam, vi ćete mi ispraviti ako grešim, savet ima običaj da na neki način konsenzualno usvaja te izveštaje. Da li oni predstavljaju prepreku? Vidite, došlo je do jedne situacije u javnosti koja nije uobičajena. Savet nikada nije imao imena vezana za izveštaj ili nacrte izveštaja ili radne dokumente i savet nikada nije govorio o glasanju. Za izveštaj Telekomu, ja sam to rekao, nije bilo glasanje, jer ja stavljam na dnevni red. I onda mi nije jasno kako se gleda ko glasa. Niko ne obstruira rad saveta zato što se može doneti većinom glasanja. Ali to kada kažete o Telekomu, savet je s jedne strane sad našao se u nekako između dve vatre. S jedne strane pritisak vlade posle železnice, odnosno ministarstva, posle izveštaja, a na drugoj strani vas javnost pritiska u vezi sa Telekomom. I ovo je, čini mi se, prvi put da postoji problem oko nekog izveštaja gde se od saveta čeka odgovor umjesto da savet nameće temu javnosti. Zašto se to dogodilo? Pa vidite, da vam kažem, nikada nijedan pritisak na savet, a nije ih bilo mnogo. Sad ih nije bilo, to vam moram reći, direktni pritisak na savet, nije uticao na naš rad. Jer mi smo ljudi koji smo u svojim oblastima afirmisani i mi ne želimo da gubimo naš kredibilitet. Šta znači politizacija jednog predmeta? Kako može biti politizovano nešto gde postoji potencijalna korupcija? Valjda u interesu svih strana da se to razjasni. Da li u Telekomu postoji u tom izveštaju, u tom ugovoru potencijalna korupcija? Da li to postoji? Vam ne mogu ništa reći dok ne objavimo izveštaj i nikada se nisu objavljivali nacrt izveštaja do sada. Naravno da je javno zainteresovano. Jeste se vi naljutili na vašu koleginicu ili Savetu Vasilić što je objavila onaj autorski tekst? Ne, autorski tekst je pravo svakoga da objavi. Znate, ali kada završimo elaboraciju jednog pitanja kojim se bavimo. Prema tome... I imam samo još jedno pitanje u vezi sa njom. Prosto imam taj utisak. Ne želim da razgovaram. Ne, ali samo jedno... Ne želimo njoj da pričamo. Želimo atmosferi. Moj je utisak, vi recite da nisam u pravu, da savet, kada je krenula ona gadna kampanja protiv nje i njene familije, nije stao iza nje u javnosti. Nije tačno. Ja sam prvi dao izjavu da tu nema sukoba interesa, jer ja sam kompetentan za to, jer sam 3 godine radio na zakonu. Jeste vi lično, ali nije savet, nije savet kao telo stalo da zaštiti? Pa ja predstavljam savet, pošto potpredsjednik vodi savet. Savet je tu jasno stao iza toga. Da tu nema sukoba interesa i to... Ne, nekako sam imala utisak kao da je na vetrometini, da, samo izvolite ostavljeno. Zato što sukob interesa mogu da imaju samo ljudi koji imaju javno ovlašćenja, a ona ih nema, nemamo i niko od nas. Prema tome, nije uobičajeno da članovi saveta istupaju izvan saveta o temama o kojima savet nije zauzeo stav. To može biti samo u obliku ličnog mišljenja, ali vi isto tako morate shvatiti, savet ne može da prihvata objavljena lična mišljenja ko svoje izveštaje. To vam je svakako jasno. I vi sad zapravo radite na ovom izveštaju o Telekomu. Videla sam u vašem dopisu N1
da ste rekli da ste zakazali sastanak za 22. ili 23. Tako septembar. Je. To je zapravo sledeća nedelja. Tako, tako je. I sad tu će biti gotovo sve ili... ili... Izveštaj... Ili je sastanak radne prirode? Svi su radne prirode. Nacrt izveštaja se šalje svim članovima pre sastanka saveta i o njemu se na savetu diskutuju, saglašavaju stavovi. Ja bih samo voleo da objasnim jednu stvar. Kažite. Znate, u zemlji gde, recimo, sud gleda privatizaciju Sartida i gde su predistražne radnje 13 godina traju, gde svi procesi traju beskonačno dugo. Nerealno je očekivati od saveta za 5-7 dana donese neka mišljenja iz jednog prostog razloga, što mi ne diskutujemo teorijskim aspektima, mi pribavljamo zvanične dokumente. Traje pribavljanje zvaničnih dokumenata. I u krajnjoj liniji, kada se usaglasi, ja sam to rekao, obavestit ćemo tome javnost. Prozivanje kako je ko glasao nije način, pogotovo što nije bilo glasanja i ne treba vršiti pritisak na savet. Savet će uvek svoju dužnost prema građanima obaviti kako treba i prema vladi. Da, a kad kažete ne treba vršiti pritisak na savet, šta u slučaju Telekoma shvatate kao pritisak? Šta mislite da je pritisak? Pa svaki dan prozivanje i imenovane ljudi koji navodno obstruiraju izveštaj. To je glupost. Prema tome, ako vi prozivate nekog svaki dan, a neko vam kaže da će biti objavljen izveštaj, onda to nešto znači. A nisam videla ko je prozvan da obstruira. Nisam ako shvatila... se svaki dan u nekim emisijama i svaki dan pitaju, savjet još nije donao, savjet još nije rekao, to nije, prvo, to nije odraz dobrog novinarstva, jer imate jasno rečeno da će to biti doneseno. Ne, jasno, ali vi ste obećali u julu, pa nije, pa on... Nisam ja obećao u julu. Kako ne? Ne? Za 7 dana, rekli ste... Ne. Biće sastanak... Biće sastanak, ja sam, nisam rekao da će biti gotov izveštaj, biće sastanak. Vi morate shvatiti, neki članovi saveta ne žive u Beogradu. U tim mesecima nisu svi bili dostupni. Mi smo držali sada sastanak i ja sam uspeo sad za 23. Ja sam dao previše od 10 dana nalog da se dogovorimo. Ali nije... To suština problema. Suština problema je da će savet uraditi svoj deo. Pri tome imajte na umu da savet paralelno s tim radi. Izdao je izveštaj o železnici, sad će ići još jedan izveštaj. Mi radimo prema našem planu koji smo doneli. Ovo smo stavili vanredno, baš zbog toga što postoji veliki interes javnosti za to pitanje. Da. E sad, još jednom ću da probam da postavim preformulisano pitanje. To mi je posao. Dobit ćete preformulisan odgovor. Da. A to je... Da li vidite u stavu bivše sudije Jelisavete Vasilić bilo šta sporno kada je reč o tom ugovoru Telekoma i Wireless Media? Ja sam rekao da neću da diskutujem o Jelisaveti Vasilić kada dobijemo... Govorimo o stavu izveštaj, njenom, ne o njoj lično. Kada dobijete izveštaj, onda možete videti kako izveštaj izgleda. Ne vidim zašto se to pitanje uopšte postavlja. Kad neko iznese svoje mišljenje, ne moram ja da ga komentarišem. Savet će dati svoje mišljenje. Da. Možda je zato se digla u javnosti ta, kako da kažem, to što vi doživljavate kao pritisak iz javnosti, zato što smo navikli da savet, evo dve decenije postojanja saveta u oktobru, ako se ne varam, je 20 godina od kako savet postoji, navikli da savet pravi te iskorake u javnosti, a ne da bude defanzivan. E vidite da je savet defanzivan. Pa govorite pritisci, onda ulazite u defanzivu. Pritisci idu dok mi radimo. Sa onog momenta kada bude izveštaj gotov, ništa ga neće zaustaviti. Mi ćemo ga jednostavno objaviti. Nema. Netačno je to. Nikada do sada, niko iz saveta nije davao mišljenje o predmetu koji se radi. Dobro. Nikada. I sad biće taj sastanak i za koliko otprilike imate li neku anticipaciju bi smo mogli da očekujemo taj izveštaj? Za koje vreme? Zavisi. Ako ga sad uspemo da ga usvojimo, onda ćemo ga objaviti odmah. S tim što ćemo išli da ovo neće biti izveštaj, nego mišljenje. Dobro. Pa onda neće morati da ide... A za to potrebna većina ili konsenzus? Većina je potrebna. Većina je potrebna unutar saveta. Dobro. Profesore, da li u Srbiji postoji borba protiv korupcije? Ako me pitate da li postoji borba, ja ću vam odgovoriti jednim pitanjem. Ne postoje rezultati. Prema tome, ako gledate izveštaj Transparencije o percepciji korupcije i ako vidite da mi variramo po mestima, da smo sad izgubili 2 poena, spustili se 10 mesta na niže, ali ako pogledate za zadnjih 12 godina,
Mi smo uvek tu negde, sad smo ispod proseka. Znači da se ništa bitno nije dogodilo. Ne treba A videla sam podatak, ne znam koliko vam je to, to mi je recimo zanimljivo. Radili su CESID i još neko sa njima USAID, čini USAID mi se. USAID je radio. Da 86% građana da. Ne bi prijavilo korupciju. Da, tačno. Zato što zapravo ne veruje institucijama. Ali je isto tako došlo da praktično 50% građana svaki misli da ima korupcije. To ne zaboravljate. I ja ne bi da ponovim rang listu kako su koga vrednovali tu kao borca protiv korupcije. Međutim, šta nama više treba? GRECO nam ukazuje na korupciju. World Justice Project nam ukazuje na korupciju. Evropska komisija nam ukazuje na korupciju. Ma mi možemo sve to negirati, ali to neće promeniti faktičko stanje. Korupcija ovde postoji. Najteže je proceniti da li se nešto u borbi protiv korupcije ostvarilo. Ono što ja nikako ne volim, a mislim da i ostali članovi savjeta se slažu, to su javne demonstracije borbe protiv korupcije, pohapsite petoro, sedmoro, desetoro. Mi nikad ne vidimo epiloge, mi nikad ne vidimo šta se dogodilo. Pa evo, pogledajte ovo, evo recimo sad našla sam dve izjave koje se odnose upravo na to o čemu govorite. Nedavno su date iz Ministarstva pravde. I sad dokaz da postoji kako je borba protiv korupcije ovde fantastična i fenomenalna je da je za dve godine rada tih odeljenja posebnih Niš, Beograd, Kraljevo, koje se bave borbom protiv korupcije u Novom Sadu, 1528 osoba optuženo za korupciju. I to je sad dokaz koji ide iz vlasti i Ministarstva pravde kako smo mi fantastični. Odgovorit ću vam pitanjem, a do kojeg nivoa korupcije odlučuju ta regionalna odeljenja tužilaštva? Nas interesuje sistemska korupcija. Sistemska korupcija je velika. Korupcija koja uključuje korišćenje sistema. Znate, kad kažemo sistemska korupcija, ja strašno ne volim da se mi podelimo na... Sad je korupcija, ovde nije bila korupcija. Stalno je bila korupcija od 2001. godine. Zašto vam ovo govorim? Iz prostog razloga što smo mi toliko puta menjali neke zakone, neke po 7 puta, neke po 5 puta, donesli smo zakone po brzom toku, bez javnih diskusija. Mi stvaramo jedan ambijent gde je borba protiv korupcije teška, ali ako mi dozvolite minut, ono što bi želeo da gledaoci shvate, zašto je sve manje ljudi koji participiraju u toj borbi protiv korupcije? Jer smo dozvolili da ne primetimo ono što je Savet govori u svojim izveštajima o medijima. Javlja se tabloidizacija mainstream medija. Tabloidizacija mainstream medija je prvo napravljena verziju sistema vrednosti, a posle toga ona je razgolitila svakoga ko se javno pojavi i vi ćete izneti nekoga, vući ga kroz blato, uništiti njegov autoritet, njegovu porodicu, a da nećete govoriti za to. To je ono što obeshrabruje građane. Druga stvar što obeshrabruje građane, to imate i u tim sudijama, i to i u sjedovoj sudiji, jeste odsustvo rezultata kad prijavite. Treća stvar je dužina trajanja. Četvrta stvar je često dobijete, nismo našli elemente korupcije. I ono što ja mislim da je jako bitno, to jeste da mi moramo shvatiti da naše institucije funkcionišu ne u punom kapacitetu. I ono što mi stalno ponavljamo jeste da mora postojati vladavina prava. Ali vladavina prava bez građana je fraza. Da bi postojala vladavina prava, mora postojati politička volja. Ali politička volja građana, to nije politička volja vlasti. Vlast je dužna da se ponaša prema zakonima. Ali ona to ne čini. Građani su ti koji mora da kažu ne, mi hoćemo da se poštuju zakon i se primenjuju. I ako me pitate, recimo, šta ja mogu da kažem, recimo, za jedan slučaj kao što je Jovanjica, ja mogu samo 3 reči da kažem, sramota me je. A evo, pogledajte sada kada govorimo, sada nas iščekuje novi izveštaj Evropske komisije. Mi ove godine nismo otvorili ni jedno poglavlje. Tako je. U pogledu poglavlja 23 je, ne znam, već znamo kakva situacija. Kada je reč o korupciji, oni su u prošlom izveštaju napisali nema napretka. Evo, sada mi pada na pamet da kada je reč o poglavlju 23, dakle, imamo sada trenutno situaciju gde se dve institucije, tužilaštvo i policija, dakle, dve važne institucije, biju bitku koja je zapravo možda čak i politička bitka unutar stranačka, jel, vladajuća, oko ovog prebijanja u Novom Sadu. I sad šta tu građani, kakvu god političku volju građani da imaju, šta mogu da učine? Ali vidite, imajte na umu da smo mi reformu pravosuđa uveli 2009. godine. Posle toga mi smo uveli tužilačku istragu. Znači sada istragom ne rukovodi istražni sudija, nego rukovodi tužilac. Tužilac bi trebao da angažuje Ministarstvo unutrašnjih poslova da oni za njega vrše istragu. I to je jasno da tako treba da bude. Ali ti isti milicioneri su
pod komandom direktora policije. Znači imamo jednu formu dvovlašća. Pa da mi u stvari ne znamo što se dešava tu sa trenutom. Mi vrlo lako možemo da izađemo iz toga. Prvo, tu piše, ako pogledate i savjet ima jedan izveštaj o političkom sistemu, gde se jasno kaže da mora i sudstvo, mora i tužilaštvo da bude nezavisno. Tužilaštvo je samostalno, ali nije nezavisno po načinu svog funkcionisanja. Prvi korak je nezavisno finansiranje i promjena izbora. Ja vam tvrdim da kada bismo učinili te korake i kada bi tužilaštvo, ko što u mnogim zemljama postoji, imali svoje istražne organe, da bi se stvari pomerili. Ja ne aboliram nikoga. U svakakim uslovima i u lošim uslovima ljudi koji imaju hrabrosti da se bore, će se boriti. Ali da li mislite da je to moguće sprovesti imajući u vidu okolnosti u kojima je zemlja trenutno, naročito posle izbora gde faktički jedna stranka ima svu vlast? Dakle, svu vlast. Dakle, da li je to moguće? Mi sada imamo zakone u kojima postoji neka samostalnost tužilaštva pa se ne sprovode. Zamislite kako je, kako može da bude sada? Pa, teško može da se sprovede, ali zato opet mora da postoji politička volja ovog puta onih koji donose zakone. Ali nemojte zaboravljati, mi smo to mogli da uradimo i pre 10-12 godina. Pa nismo. Pa ne, to naravno. Šta očekujete da bude, koja rečenica u ovom izveštaju Evropske komisije kada je reč o borbi protiv korupcije, imajući u vidu da je prošli put stajalo, evo sad tražim baš citat, napredak ograničen, korupcija je rasprostranjena u brojnim oblastima i to je to. Vidite, u najkraćem za prošli izveštaj. To što nas je Freedom House proglasila hibridnom državom govori mnogo. Što se tiče izveštaja Evropske komisije i GREKA, prateći te izveštaje, ja sam se nekad iznenadio kakvi termini sve postoje, delimično ispunjeno, urađeno 70%, 50%, postoji ali nešto bolje, sve to. Važan je zaključak. Vi ne možete reducirati korupciju, ali je možete svesti na jedan nivo. Da mi možemo svesti korupciju na takav nivo, ne bi nama trebala ni savjet, ne treba ni savjet, ni agencija, jer to je osnovna delatnost institucija sistema da se bori protiv korupcije. I na kraju ja stalno govorim građanima, korupcija se odnosi na vas, jer ona vas čini neravnopravnim. Ako pristajete da živite kao neravnopravni subjekti u jednom društvu, onda ne znam ko vam može pomoći. Hvala profesore što ste bili gost emisije Kvaka 23. Čuli ste profesora Miroslava Milićevića, koji je potpredsjednik Saveta za borbu protiv korupcije, i emisiju Kvaka 23. Ponovo smo na vezi sljedeće nedelje. Prijatno.